Hoćemo ljudi rajmo, ajde. Ovih 6 godina mog snimanja na YouTube-u upoznao sam veliki broj ljudi. Među njima je bilo i dobrih i loš. Povodom toga odlučio sam da napravim socijalni eksperiment. Nekom je nešto bio na Discord postavio. Šta je ovo? Odmah svi govore... Ko je Outplayer? Iako je streamovanje masu teže. Konto sam odmah foru. A on je kupio onog... Kako ladi? Znaš što me podsjetalo? Kada radi ono kako lako našo. Dok jedni kažu... Brate, prelagano je napraviti ovakav klip, brate. Drugi kažu... Kako se to da se nađe, brate, da se zeli? Da zvanje likove. Dobar mu je, brate, baš dobar video, iskreno. Ovo lik ima jake ide, Outplayer. Respekt Outplayer, kako da čak? Ajde idemo cek. Napraviti ovakav klip, brate. Pravo je, nije teško. Samo je otprilike 13 puta teže nego svi standardni. Ja sećam se ljudi, ovaj klip kad je Janko snimao, ja sam bio iza kamere. Ovo je bio ekstra klip, brate moji. Uzeli smo pomfrita, ali nije ništa pojel. A šta kaže ovo čini mi se Muki. Muki kaže da je ovo prelagano editovati. Napraviti. Nije, brate, nije. Prelagano je uzeti i streamovati. To je najlakše, brate. Ovo napraviti ovakav klip treba, brate, vrijeme jebi ga, treba trud. Prosjek 900 puta teže nego snimiti horizontalno vertikalni vlog u kojem ne radiš ništa. Da tačno 4.762 puta teže nego... Boki! Boki, hvala na 2 evra. Ček sam možete vidim šta kaže ovdje. Da tačno 4.762 puta teže nego snimiti video pljuvanja u kameru. A da, mogu da... Da, to mi je uvijek bilo onaj seljačizam ovo kad pljuju kameru. To baš je cringe opasan. Pljuju kameru, kome to može biti ha. A da, mogu da zvorujem prijatno. Ja, ne mogu da dam ovaj dan. Ajde na seri, lako je snimiti video kako prozivaš druge. Jeste lako je, ali samo ako je prozivanje na nivou... Ovaj lik je mene izređao, ovo me izređalo. Prozivanje fizičkog izgleda. Reći nekom da je ružno, da, to stvarno jeste lako. Nešto kao odnosno slikanje sukra. Dobar je. Na Ciganovića, izurati je kog tiči je jebalište. Ovo meni mega zanimljivo, da me popije lik na Maksimirovu mega zanimljivo. Da, to stvarno jeste lako, zato to i ne radi. Ali prozivanje i činjenično stanje vjerovatno nisi ista stvar. Da vas prozivam ako kažem, ljubiš se kog goldenito. Evo mene jebote led, znači on... On je jede, brate, on nju jede, on nju ne ljubi, on je jede. Ili džentlmensko jam. Ili... Dobro, ovo je bio fake klip, tako da. Smisao za humor ti je kod baki prasa. Potrošeni su ljudi i potrošeni su ljudi. Ili... Da, baka prasa uopšte nije smešan lik. Retko kad bude smešan, to je upravo. Podržavaš ili kog gup može dolazak kontrolu. Njegova publika na streamu baš i nije sjajna. Stabilan s ko si mi. On opet mene se jebava, gle ovo, opet mi ubacuje, stabilan si ko Simi. Lamao. I znači ljudi, ovo, znači pa pao bi, kako se zove, Outplayer, pa i ti bi pao, u Turskoj ovakvi kamenjeni, sad će mi isprozivati. Sklizno sam, pao sam, pusti me. Nije sjajna. Stabilan s ko si mi. Onda sam mogu glavu da polovim, on se zajebava sa mnom. Ili ti imaš skupe klipove ko čoda. Danas igramo Squid Game u pravom životu za nagradu od 10.000 evra. Da, ovo je glupo, 10.000 evra, svi znaju da je fake. Čuo da je glup klip. Ili sportista s kolom vratu. Dobar klip, majke. Vidi babe, ne može da se uvati, gledaj. Ovo Nugato je. Kurac da bojite, gledaj. Da, Nugato pije ko lud, majke mi, on više od mene pije, 100%. Ne pije, skontao sam da Nugato ne pije u streamovima, ali van streamova mislim da svako veče neki klubovi iz jebancije. Ili... Mislim, boli ga kurac. Radiš vidje kako lako. To već može. A što ne bi radio kad realno mogu? Ali ne moš ti to. Imaš jednog mog prijatelja koji ima jednu uzrečicu. Ne moš ti to. To ti se govori. Ali dobro radi, mislim kako lako je realno najjači, brate, što se tiče toga, ali ovo su isto dobri klipovi. Jednostavno ne moš ti to. To su samo činjenice, to nema veze s prozivanjem. Ovo lik ima jake ide, Outplayer. Kako je glava, odakle radi? On je iz Republike Srpske, ako se ne varam. Posle recimo. Ponaglasku, ja kontam ovo neka bijeli, ne Banja Luka, nešto tako. Ne smijem ništa redom, naša sajanca, pucao na mene iz pištolja na ovdje, čekao da me uhti upalo pluća. Ili mi strgali popit, ili mi gađao kračkom u prozoru. Evo, opet mene jebo ga pila, on samo mene ubacuje, on normalan čovjek. Ili popit, ili mi gađao kračkom u prozoru. I dalje, vidi vas, imate 3 godine, vrš da pomagi! Ili mi gađao... Da mi zalijepe sličicu životinskog carstva na leđima.
otrčao sam 2 kilometra. Ne smijem rizikovati, jer ja stvarno ne mogu otrčati 2 km. A on je sigurno otrčao. Nije fake 100%. Telefon nije kod mene, brać. Zebaš samo družini, zebaš su ranjeno na tvoj celat, jasno? Nije fake. Kako loše glumi ovaj lik. Ovaj lik je toliko loš od glume da je to strašno. Nije fake 100%. Lama. Otrčao sam 2 kilometra. Toliko imaju te neke stočarske energije, volovske, te da probijaju. Da vidim da onda još im prođe fora i da smo mi kao nešto uspešni. To me zaista izbacuje iz takta. A ovo je bio, nek počeo u miru legenda, znači ovo je najjači gluma, jedan od najjačih glumaca. Izbacuje iz takta. What the fuck? Nije fake 100%. Patrika da li treba da se zapita neke stvari, onaj koji snima ovaj kontent ili nešto ga gleda. Ovo je broj 2. Skudica se. Ne znam da li kritičan je to što fejkuje da mu je ovo smiješno, ili to što mu je ovo stvarno smiješno. Kako hoda? Ovo je stvarno fake, ovo se stvarno vidi da je fake smeh. Ne znam što fake smeh. A muđe objasnio s ovom facom. Iskreno. I ove šiške. Kopira me. Šiške. Šta je ovome? Ja stvarno ne znam. Okej, sad me već malo strah. Da vidim, zato i kaže. Kako trčio Kona Lazarević, gledao? No jebo mamu, šta je ovo? Samo ja u klipu kurac. Ovo sam bio u drugoj sobi, ljudi, još. Okej, sad me već malo strah. Da vidim, zato i kaže. Kako trčio Kona Lazarević, gledao? Kao žigavac neki. A ne, to sam radio reakciju na crni čerak, sjećam se. Čice, devojčice. Baš, ovo mi se ne svida trčanje. A dok si jedno dan sportu. Ljudi misle da sam zvala narkoman, mislim ja jesam. Nekad koristim drogu streamera, šta mi ja ličim bre debili? Sabujte se na kanal da ne... A dobro, ovo ja mislim snus stavlja, ovo mislim da nije droga nikako, ovo je snus. Mislim, ne podržavam snus ovo. Boki, hvala na evra, desi, brate moj, kako si ja, brate moj, vraćam se polako, streamovanje, ljudi moji, to je to otprilike, stream normalni ljudi, odradili smo, htio sam da uradim reakciju na outplayera, na klip, znači stvarno dobre klipove ima, iskreno. Trebao bi da nastavi, znači, i nek počne da streamuje, da mu svi mi doniramo što nas proziva, ajde ćemo, šans.